Moja majka isto. Kaže, ne mogu kod tebe da dođem. Što? Pa ne mogu da izlazim na terasu da se smrzavam da pušim. Ne može kuća se puši, brate. Deca su ovde, razumeš? I ja treba da udišem tvoj smrad. Izađi na terasu. Ne mogu, hladno mi. Neću da dolazim kod tebe. Pa nemoj da dolaziš, onda šta?